Čekajte, ja ne mogu govoriti. I vi skočili. Da, nego šta. Sad da ti od početka ja ispričam, znaš. Šta? Kažem ja njemu, znaš, a on misli sad, ja kažem. Ko ne sme da skoči sa Žeželjevog mosta? Jel taj most nije bio srušen našu bombardovanju? Da, dobro. Znaš, to je bio most, to je čoveče, bilo 260-270 metara u visinu, znaš. Kažu da je bio u ravni sa Eiffelovim tornjem, znaš. Da. I taj most je bio prenapregnut i beton, to je jedan Žeželj pravio i ovako ima lukove, znaš. Da, sećam se, mislim. Da, ja odem, popnem se baš na sami vrh, što kaže, na sami vrh tog luka. Znaš, to je bilo? Da, to, da. Tako bilo. Ko mamika tvoja što je nekad imala? Evo ovako. A, dovdje. Šta je moja mamika imala? Ja sam mislio luk, da je to kružni del. Da, razumijem. E, ja gore, kaže meni, ajmo u opkladu, ajde. Puja u ruku, polu ruku, ja se rukujem sa njim, kažem, ne smiješ, ja rekao, dobro. I ja taman se skoncentrišam, čuru školastu da uredim, a on se smije, stani, ne možeš me da koncentrišam, jesam rekao da ne možeš? Da, ne da, možeš? I. Kažem, dobro, ajde skoči se, i ja sad naše skoncentrišem, i ja se otisnem, i ja letim, to je preko 300 metara, znaš, i lastu, fljusa dozgo, udunav! Fljusa da zgudur, kao Brenač, ako si gledao na super komedija, hajde da se volemo. Znaš, kao što je ona skočila s Mostarskog mosta, ali nije baš to bila Brena, nego je bila jedna žena, jedna košarkašica što su gurnuli. E, tako sam ja s ovog luka skočio, ali Čvarkov Đorđe, znaš, i ja kad sam uletio dole, tu se površina nije ni zatalasala. I ja fluć dole, i ja soma jednog veliki bio, preko 400 kila. Ja ga uzmem za glavu i iziđem napolje. Kažem, a pošto ljulja vetra, nebo kažem, jesi video šta sam izvadio? Gdje je sad opklada tvoja? Kaže on, pobedio si, svaka čast, idemo. Vodim te, dobio si opkladu. Pa ja nema šanse, mislim, ja nema šanse bi skočio dole. Dobro, malo je trebalo biti hrabar, znaš. Šta, stvarno strašno. I šta je opklada bila? Šta je opklada? Znači, šta smo smili? To je bila čaša boze u Carigradu, dečko. Čaša boze opklada bila, znaš ti šta je to? Čekajte. Ali sam ju slast popio kad sam izišao iz Dunava. Ne razumem, vi ste skočili sa mosta u Dunav? Da. Zbog čaše boze? A, pa ti ne znaš kakva je to boza onda bila, kakva se služila. Nije to iz mali čaša, ali nego iz ovakvih čaša bila. Ja bi za tu bozu skočio u suvu jegričku s 500 metara. A, kako mi je lijepo bilo, sinoš, da ti vidiš. Provoda. Pa to je za mene pravi provod, čovječe. Ja otišao kod mojih dobrih prijatelja. Kod Joja drži kafanu vamo, razumiješ? Bili oni dana, ja njih znam još iz Laktaša, ja sam tamo išao ko mali. Mi smo i ovce čuvali zajedno i šta, ja znam svašta. A ušto volim s njima da sjednem, pa onako, ko ljudi polako, stade se cvijeće rosom, kititi, šta ja znam, razumiješ te stare pjesme. Fin neki svet, jel? Šta ste, aforističko društvo imali? Moj jok, to naš se, stalno se mi družimo, mi nekad organizujemo se, ne možemo često, jer se puno radi, razumiješ? Ali, brate, mili, to je meni. Šta je, jesi se zaglavilo, a? Ma nego šta, i popilo, i zaglavilo. Ali, bilo, razumiješ? A oni momci kršti, razumiješ? A joj, onako, naš, on ti je malo nezgodniji kad popije, onako, znaš, kad ono uzavrila glava, kad alkohol, razumiješ? Agresivac. Ma da, i da ono, kad ono malo da ga smiri, jer ga prijatelji su, znaju se, razumiješ, kad ga ovo spuca pepeljar, ono, u glavu. Čekajte, ne, možda ne pratim, svog drugara udario pepeljarom u glavu, šta je to smiješno? Smiješno je, jer Boškić, ako je to plejana, ono pepeljara. To se dobija uz kariran stoljnjak, znaš. A ne to ništa, ne može samo da raseče i gadno izgleda. A to je žika, pojede možda sažvaće po 10-12 za večer. Jer on je kokareli, znaš, samo to. Jedino možda ako je malo oblažena gumom, pa da i ta ne boli, ali izgleda čudno, znaš, kad onako udari pa one letani pikavci, znaš, bože, kosa da ti supali. Ma kako guma, ma nije guma, ovo puno staklo, debelo kaljeno, razumeš? Aha. Ma pukla je glava i pepeljara, razumeš? Ali dobro, prijatelj, ljudi smo, pa veseli se dalje, što čovjek, kažu. Ovaj život ide dalje, razumeš? Čovjek, šta? Čovjek koji bi mene udario pepeljaru. Znači, ne bi bio u životu bio prijatelj više. A ja s takvim čovjekom ne bi ni družio, ni pre. Ajde, sisice, daj se malo uplašio. Moraš biti hrabar, ti si mlad. Šta ti je, čoveče? Tradicionalno, to se zove tradicionalna srpska tuča.
Tako je. U tradiciji, to se mora. Moraš s prijateljem se potući. O, tako je, nisu i svilana generacija sisnica i ženica ko vi što ste. Samo da znaš, razumiješ. To kad su ljudi iste hrane, istog vazduha, istom sazdan, istom zemljom hodaju, razumiješ? Pa to mora doći do, razumiješ, jer to udara glava o glavu. Ali važno da se oni zbog jedne te svađe ne zavade. Nema tu zavade, Boškić, razumiješ? Ovaj mu je razbio glavu i onda su se pomirili pijani. Pa gdje to, ajde recite mi gdje to ima, koja je to logika? Šta je vaša, logika, šta logika, je pouka ove priče? Ajde samo da čujem. Ma ajde, nemoj priča, Balavac. Pazi, Dana i dalje on pokušava, razumeš, da njega smiri. Pa nije ovome, znaš, stalo, on hoće još dalje, razumeš. I tamo je mislio smirit će ga kada ova izvadio čakicu jednu, sjesnu ga dobro po palcu i malo ga bocno u stomak. A dobro, nije to neke vitalne organe, valja između jetre i ne znam kojeg crijeva, razumeš, to prošlo. Ma nije ništa bilo, nego se neki kod ti takav blentač, razumeš, da ne kažem se, uplašio i zvao miliciju, razumeš. I zamisli sa te paradelansalne situacije da Joja iz svoje kafane mora da bježi. Da. Razumiješ koji je to paradom? I sad šta će, razumiješ, ova Milića sve ispitivala, ona neće Dane reći. Pa neće ovo svom prijatelja, razumiješ, da ga izda. Za prijatelja se i živo Dane ako treba. Ovaj ga udario pepeljerom u glavu. Kasnije mu odsekao za malo prst i ubo ga nožem. I vi meni to pričate kao da je nešto normalno. Pa ste vi normalni? Mislim, jeste vas dvije? Pa ste vi normalni? Pa može da ubije čovjek. Pa što vi pričate? Dobro, možda nisi čuo, to se tako u Srbiji rešava. Mi u Vojvodini imamo suptilniji način. Znaš, evo recimo da ti... Ja ne vjerujem da vi ovo pričate, stvarno. Kako da ti plastično prikažem, znaš, imaš jednog čika Žiku što je kod nas živi. E, on ima prijatelja Šanjiku, znaš, oni Šanji. Vole, edu se, to je čudeno, usta se ljube. Oni kad sednu da piju, to po 4 dana piju. Ali je Šanjika agresivac, ali ga Žika vole. Oni se vole. Dobro. I onda kad ovaj, onda ovaj njemu nešto protivreći, o, Šanji izvadi, odmah otklopi, znaš, i ubode Žiku tu u stomak, znaš. Ništa, izvadi Žika, tufer stavi tera dalje. E, zato Žika uzme bakarne žice, napravi 2-3 koture oko stomaka, znaš, i onda kad ide, zna kad ide se Šanjem, da će biti to, onda kad idu zajedno, jer zna Žika svog druga, dobro, da kad ga ovaj ubode, da neće moći da vuče gore, znaš, da ga ne raspada, znaš, jer ovo zusti se, jer, znaš, ako... E, jes vrag, taj Žika, kako se on sjeti toga, razumiješ? Ma joj, ja to kad Dan mom kažem, pa neće biti potrebe da se zove milicija više, uopšte, nema šanse, razumiješ? Ali znaš šta ti je to? Sve ti je to mnogo teže ljeti, jer zimi ti obučeš kožun deblji, razumiješ, to bude debelo. Ne može to neka čakica probiti, ne može ništa, ne može bojone, možda Rambo nož da neko... O, Rambo nož.